Vikend u Somboru u subotu ujutru. Marko se probudio ranije nego obično. Sunce je već sijalo kroz prozor njegove male sobe. Marko je protegao ruke i rekao sebi: danas želim da napravim mali izlet. Već nedeljama je radio mnogo i osjećao je da mu treba promena. Prvo je skuvao kafu i seo za sto u kuhinji. Dok je pio kafu, razmišljao je gde bi mogao da ide. Sombor mu je bio najbliži grad. Samo 40 minuta autobusom grad je bio poznat po velikim drvoredima i mirnim ulicama. Marku se to dopalo. Nije voleo gužvu. Oko 9 sati Marko je izašao iz kuće, zaključao vrata i krenuo ka autobuskoj stanici. Vazduh je bio svež, ali prijatan. Na ulicama je bilo malo ljudi jer je još rano jutro. Kada je stigao na stanicu, autobus je već čekao. Marko je kupio kartu i ušao. U autobusu je bilo 5-6 putnika. Svi su sedeli tiho i gledali kroz prozor. Marko je seo pored prozora i pustio muziku na telefonu. Dok je autobus napuštao Apatin, Marko je video Dunav u daljini i nekoliko čamaca usidrenih blizu obale. Kada je stigao u Sombor, grad je bio miran i sunčan. Marko je krenuo prema glavnom trgu. Ulice su bile široke i pune visokih drveća. Lagano je šetao i posmatrao stare zgrade sa lepim fasadama. Primetio je malu pekaru iz koje se širio miris svežeg peciva. Ušao je i kupio jednu kiflu i jogurt. Nakon doručka, Marko je rešio da poseti gradski park. Park je bio ogroman, sa dugim stazama i mnogo klupa. Na jednoj klupi sedela je starija žena i čitala knjigu. Na travi su se igrala 2 psa. Marko je seo na klupu i malo odmarao. Uživao je u tišini i zelenilu. Posle pola sata odlučio je da obiđe i muzej u Somboru. Muzej nije bio velik, ali je imao zanimljive slike i stare predmete iz ovog regiona. Marku se posebno svidela slika konja u galopu. Podsjetila ga je na detinjstvo, kada je često išao kod dede na selo. Kada je izašao iz muzeja, Marko je osjetio da je ogladneo. Pronašao je mali restoran u jednoj tihoj ulici. Seo je za sto napolju i naručio supu i piletinu sa krompirom. Hrana je bila jednostavna, ali ukusna. Dok je jeo, gledao je kako ljudi prolaze. Neki žure, neki šetaju polako, a neki vode decu u kolicima. Popodne je polako dolazilo i Marko je odlučio da se vrati kući. Vratio se na autobusku stanicu i uskoro stigao autobus za Apatin. U povratku je bio umoran, ali zadovoljan. Gledao je kroz prozor, razmišljajući kako mu je ovaj mali izlet mnogo prijao. Kada je ušao u svoj stan, Marko je skinuo jaknu, seo na krevet i nasmejao se. Trebalo je ovo da uradim ranije, rekao je sam sebi. Nakon toga je uključio laganu muziku, otvorio prozor i pustio da svež vazduh uđe u sobu. Veče je stiglo brzo. Marko je napravio čaj od kamilice, seo u fotelju i zapisao u svoj dnevnik kratak opis dana. Osjećao je da je vikend konačno počeo kako treba, mirno, jednostavno i bez stresa.